Evo, izašla sam iz ove pune 3 sedmice. Spakovala sam nešto prnja, idem 3 dana u Vojvodinu da vidim šta tamo ima. Moram i tome što kasnim i što sada moram da pazim i da me nešto ne zgazi. Ovaj duks koji nosim inspirisan je autostoperskim vodičem kroz galaksiju, ali ne idem stopom, već idem busom. E, čao, je, dobrodošla, ej. Ćao, drugari! Dobro se slikate, što kažem, ja sam sad uključila na semaforu slikanje. Gde da sednem? E, Ljiljo, gde si? Dobar dan, majstore. Kako se zovete, niste nam rekli? Ja sam Čikaranko. Znate da je zabranjeno pričanje sa vozačem u toku vožnje? Ja ne, ja ga ne diram, mi samo razgovaram. Koleginice, vi to ne znate, morate imati onu nalepnicu. Ona ne zna da taj detalj. Cene u Vojvodini, u mestima u kojima idem u restoranima, su, čini mi se, dosta niže nego što je tu u Vojvodini. Pa će samim tim za nekoga to možda biti na neki način ušteda da vikend provedu u Vojvodini i nekako ostavu u tvojom gradu. Da, može skupno da i košta vikend u Beogradu. Naravno. Ja ne znam nikoga ko se vrati u gladan iz Vojvodine, to bi stvarno bio grej. Imaš i meso, i testo, i slatko. Neverovatno. Sve. Majstore, svi piju rakiju osim nas dvoje. Jel vidite vi? Smijeme da kažem, ja. Kažite, kažite. Iz Beograda preko Novog Sada krenuli smo prvo za Čelarevom. Posle 2 sata vožnje uz obavezne narandžaste prsluke prošetali smo dvorištem pivare. Ko slika zlo, ne misli. Red, rad i disciplina. Rečeno nam je da se krećemo u koloni, nemam pojma zbog čega. Valjda zbog piva. Evo, izvolite, sveže. Hvala. Mi smo sa Link TV, ako je interneta. Internet, televizija, ne mogu li ja video? Slobodno. Super, pa to je katastrofa. Ne. Pa kako? Lepite kako god. Da, da. Ajde, živjeli. Iz Čelareva smo krenuli za Bačku Palanku, kako bismo u parku prirode Tikvara videli Ginisov kotlić. Ja sam probala da uđem u njega, ali ne vredi. Ovo je kotlić koji je ušao u Ginisovu knjigu rekorda. Početkom milenijuma u njemu je skuvano više od 1700 kg ribe. Od toga dobijeno je više od 12.000 porcija. A zašto se ovo zove Tikvara? Zove se Tikvara zato što su nekad pre 100 godina i više postojale barke koje su se zvale Tikvare. U barke koje su služile za pecanje, imali su posebno dno u kom se kuvala upecana riba. Ovde gde sad nalazimo je Tikvarska plaža. E se plaća ulaz? Ne. Znači sve je besplatno? Sve je besplatno. Cene smeštaja su dakle od nekih 700 dinara u privatnom smeštaju do 3200 u hotelima sa polupansionom. Po osobi, noći i polupansion dakle negde. Evo jedne ljubavne poruke ovde na Tikvari, da od nule život biram, birao bih da te imam. Krasno. Samo ime Palanka, kako je nastala, rekli su, bila jedna divna žena koja se zvala Anka. Lepa, verovatno. Lepa, prelepa, u kojoj je bilo zaljubljeno pola grada. I ona je, nažalost, pala i slomila se i svi su povikali Palanka. Uvek možete dođeti na jedan dan, treba vam novac za gorivo, ponesite sendvič od kuće i to je to. Lepo je. Ljute se. Iz Bačke Palanke krenuli smo put muzeja i Ergele Karađorđevo. Knjiga posetilaca Ergele Karađorđevo datira još iz 1924. godine. Mnogi su se u nju upisali, pa i ja, pre no što se bacim na istraživanje kakve je konje drug Tito volao da jaše. Tito je najviše voleo lipicanere, znači lipicanske, to su ovi beli konji, vidite ih na ovim fotografijama. Pa i on je voleo da nosi belo delo. Belo delo, da. Recimo, on je jahao i arapske i bosansko-brdske konje. U
za odrasle osobe čas jahanja je 1000 dinara Dobro. Sa instruktorom, a za decu jahanje je 100 dinara. Majstore, prežive smo Karađorđevo. Sad pravac. Slušajte ovo. U Kikindi ptice cvrkuću i noću. Ovo su ptice noćne pevačice. Laku noć.